I Tito imao problema s nogom pred smrti, je li tako? Da. Kako on to zna? Je li imate knjigu koja je izašla pre toga Šešelja? Je li imate? Ima. Šta piše tu? Šta Lucifer saznaje? Kako on zna šta će se desiti? Kako on zna šta će se desiti? Pa da. Kako on zna šta se tu... Laufer, tačno pravo. Kako on to zna? Mislim, kako da vam kažem... Kompleksna je priča. Mene užasno nervira što vi imate jedini zakonit način da nešto utvrdite, onda ne to ne utvrdite i on kaže, pa dobro, može i ovako, može i onako. Pa može, pa dobro, pa trebali smo lustraciju. Pa dobro, pa možda ni ti sloboda medija, možda to i nije. Pa evo, pa vidi ovaj misli da ne treba sloboda medija. Ovaj misli da treba. Pa dobro, nema veze. Je li tako? Pa ne, onda živimo ovako ko stoka. Pa mi ko stoka živimo. Oni će, ovo malo lekara što će da napusti Srbiju, malo ovo sudija i tužilaca i inspektora što će da razjure. Pa vidjet ćete gde ćemo mi živimo za 10 godina.